pređemo na edite bez daljeg odugovlačenja. Imamo, ja sam čuo jedan ovde, imamo još nekoliko koje je Anja meni poslala, tako da hajde vidimo šta se tu dešava. Druže, ti si zavisnik. A to je Kevo Rolja! Izvijete, molim vas, malo sam samo živčan od juče, nisam sad svoj danas. Ali dobro, šta je tu je, ajde pogledamo prvi edit. Adore.ilić kaže... Ja, ne, ovo sam ja video i isčuo. Ajde, pomoj. Pa frizura ti oče. Ajde, pomoj. Pa frizura ti oče. Pa tako sam te smuvao. Znam, ne znam kako. Uvijek mi čudno to. Pa na Porsche. Edit. Wow, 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 wow. Objasni Anji Bla par stvari. Objasni Anji Bla par stvari. Možno je bolje. Ha? Od mene za ovaj edit 10. Okej, okay, od mene os. Na kurcu te nosa. Ne, zašto, brate, zašto toliko imaš isječaka sa Porscheom? Bukvalno su trebali staviti tebe ono, kako voziš Porsche i to, to bi vaše bilo... Ajde, vidimo, znači sad ćemo imamo TikTokove koje nam je Anja poslala, da imamo koliko je bila vredna i šta je zapravo našla. Da li imaš neki uvod da nam kažeš kako si, koji je bio kriterijum ovih edita što ćeš da mi šalješ? Ne, on samo znam da imaju možda dva TikToka koji su malo više akcentovani za mene, ali sam ih ubacila zato što su baš gotivne. Dobro, dobro, okej. Okay. Vidi redom. Idemo od ozdo na gore. Aha. Što me staju naslo ima 500... E, već ovo je lik što me staju naslo ima 500 gledalaca. Ujebote, gledaj trapez! Ujebote! Kad će li znam tako opet, Anja? Ja jedno, čekaj. Ujebote! Kako izgledam? Gledaj ovo, bre! Gledaj šta sam postao! Aaaa! Ovo je lik što me staju naslo, ima 500 gleda. I od sutra treniraš. Daaa. Ali to govoriš uđe, pati mi dana. Aj, nemoj, molim te, si normalan. Pa kao, brate. Jesi vidio nove burgere, sve sam ih pojel, a? Pa kao te, ovaj, burazeru, od mene. Baka prase edit 10 lagani, je li tako? Može. Ovo je baš dobar. Ovo je baš dobar, da. Koje je u momentu... Mislim smo taj profil imali već. Je, već o... Koje je u momentu najdobar... Adori Ilić. Koje je u momentu najdobar youtuber... Koje je u momentu... Šta je ovo? Ovo je Anđelo. Koje je u momentu najdobar youtuber... Jes Anđelo, to je Adori Ilić. Sad, ko je najdobar youtuber? Ja. A čega, što ti znala sve TikTokove da vređaju? Pa takvi su mi izašli! To je sve sremački burgera. Od, brate, bukvalno, znači, juče sam jeo burger burazeru, znači, postajem svinčuga i po, kunem ti se, brate. Kunem ti se. Koje? Dobar je, ovo je, brate, isto dobar. A Dori Ilić, ostavljamo 10 za Dori Ilić. Da vidi baka prava sedice, mislim da si uvuklo da smo imali već taj u Notepadu, pa ja mislim da smo... Ma nismo bre, pusti se bre, pile bre, pa, seksi, da. Ajde polako. Pa si ti od jednog profila tri edita poslala. Pa sam išla ovdje na hashtag, kao baka prava sedice, šta mi izašla da nisam stavila. Objasnio, brat. Ovo, ajde mi malo. Evo ovo je nešto što duže traje. Ali ovo sam lajkovao. Aha. A Rizanović, a možda ovo nešto starije? Ne znam, nije. A, nije, da je starije, jebote. Čekaj, sad ću vidjeti da li imamo zapisano. Ariz... Nema. A nema, ali vidio 20... A da li, to sam reagovao, vratko, na to, na live-u, ali ga nisam zapisao. Imaš para ko salate! Imam i pičke ko salate! Ali ovo duže traje baš. Šta? Ha? Znaš koliko je da je volim? Bukvalno ono haš. Kamo sreće da ja tebe toliko volim. Kako volim? Tako je što da mi kažeš. I to prekoliko ljudi jebote! Pa prekoliko, mamo. Ja me sad više voliš.
Lamborghini. Ne pomaže ti to. A me sad više voliš? Sad te ne volim nikako. Pa kako možeš to da kažeš? Pa ne vidim ga odavde. Debilu, pa vidi se u, u staklu odraz. Ne. Da. Jeste videli kurac? Ovaj, nisam ništa pokazao. Nije valjda. Da. Nema šanse, nije. Druga, drugi ugao, drugi ugao. Ne, ne, vidi se. Nema šanse. A ne, au, ne vidim ga. Te bro, ono oko je za malo izbio. Aha! Pakao, pakao, pakao. Nije valjda bi se videlo. Pa ne može ni da se vidi, čoveče. Čekaj da vidim te, bro. Sad sam... Au. Au. Da zajebavate. Sad sam... Au. Može to da kaže. Dobro, ne vidi se mali, je. Da, pa to ti pričam. Možeš bre u pičku materinu. Alo! Čekaj, izvini, od početka, da sad uživim, brate. Ok, 23, 2023, flex, 2022, respect. 2021, flex, ok, brate, prejak sam, znaš. To su bakleri malo drugačije, nije klasika. A gdje je 17-a? Aha, izvijem. Malo. Gledaj ovo jevo. Popujem mi Q i klikćem na set. Ulazim po lako. Ja se ne ježim. Ja se ne ježim, jevo. Se pejma baca od moja četiri star igrača. Aj, pejma, kako je to? Kaj me razelektovao, odmah je jasu abandonovao. Više suka pljata je bilo ga trol, smeška mi se su. Alo bre, Damaro, nemoj vas pamoći da te ne bi banovao. Neko je propustio ban, sada opet ju čekam. U select to play neki fan. Isto izgleda. Će... Isto izgledam? Da, identično. Vidi, izgledam na sveć. Bukavno si identično. Čekaj. Kao, kosa drugačija, ali tvoje lice... Vidi, vidi. Isti se. Koliko se fake smiješ? Pa kao ovaj! Ne, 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 nisi tu toliko fake. Kako se smijem kad imam tebe pored sebe, dušu si mi! Dušu si mi! Život si mi istrpela, jebote! Ja jesam, jesi da ti istrpim. Ne, te ćeš da mi istrpiš. Ajde bre, nauči se ponaš. Seljaku jedan. Ja sam tvoj seljak. Znači, tako si me izabrala i ne možeš da me menjaš sada. Da, mogu i tekako. Ne možeš. Da, mogu. Prihvati šta si dobila. Neću, ja ću da te mijenjam. Pa ja bih volio da ti imaš ne, veći sisa. Ne, šta? Marš. I ja volio da ti imaš nešto drugo veće. A kako možeš da kažeš tako nešto? Pa što ne bi mogla? Pa brate, evo ljudi, napišite u chatu. Jel normalno da ona kaže ja bih volio da imam nešto drugo veće? Te bra... Da normalno je ovo što ti meni kažeš. Da sise? Da. Da. A što nije normalno? Da što ti možeš da uradiš sise, ja ne mogu uradit kurac. Pa, i onda je sasvim logično da ja tebe treba da mijenjam, a ne ti mene. Bravo, zrce! Jel kuca i dalje. Pa kao te ono šta mi priča, nima. Če da nosi sam, to što mi je dario sam. Ja, ovo iz lajma, buraz. To je kad sam bio prepucan. Ovdje sam prepucan. Tako se vidi da imam mišiće. Kuzo, ovako romantično. Ajde, ponovo se napucaj. Da te zagozim. Da, ne mogu zaguziti. Ne može, dok se ne napućeš, dok ne budeš toliko u glavu imao. Ne, no glavu.
Ovo je dobar. Nije mi ono, previše spor. Da. A, tako da... Arizanović... CZ... 8 od mene. Može. 8. Ajmo daj. Od sada, svaki ko napravi baka prate Edison TikToku, svoji će iz 2 dolara. Ali je dosta različitih kadrova koristio. A poslušao je našu kritiku, vidiš. Možda sam neke duple poslala, nisi sigurna. Baka prase, no ja sam ključno, jesi vidjela? Aha, ajde po. Voliš ti tako. A šta je, 7 ili 8? 7. Koliko si dobra, brate, znači sad bi te ovako pojao da nismo na live. Kad se napucaš. Ma napucat ću ja tebe. Napucat ću ja tebe u glavu šakom. Aj se smiri! Pa ne možeš tako se ponaš prema meni na live, jer ti si mi žena. Da mogu. Ja treba da budem alfa i da izgledam alfa, a ne da me žena bije na live, jer te dosta više tvojih ispada. Jer ja ako krenem da bijem, bit će ja sam na tvoje nasilje. Nemoj provociraš. Šta čekaj, šta mi piše ovaj? Živi se od lajkova, tako. Od lajkova se vozi 4C43, a od pregleda se vozi godelista Lama na ruci. Da bu pojdo. Ja bi prezit. Da, a bu pojdo. Rocker State of. Amazing flavor. Ma, ovo je jak, ovo je gas, ovo je baš rak. 9, od mene, brate, za ovo 9, baš je gas. Baš je dobar, majke mi. 9, brate, surov. Bravo. Bravo, bravo, hoće opet po lajku. Živi se od lajkova, tako. Od lajkova se vozi 4C43, a od pregleda se vozi godelista Lama na ruci. Death Apple Vader. Death Apple Vader. Kako ti mi sad iz masi? Rocker State of. Amazing flavor. Tako, najveće ocene, brate. Mhm. Od sada? Koji? Gle, kao, stavim da sam sa Kosova. Najjače, a iz Tunguzije sa Kosovo nije država, Kosovo je Srbija! Baka prase is not cold, cold is baka, bre! Kosovo i Srbija! Tako je, bre! Užasno! Bravo, bravo, za ovo, brate! Pošto je edit onako džene, ali tematika je dobra od mene osim. A mi se sviđa, dobar je. Nanja, našla se najče, buraz. Dobro sam našla. E, tu sam dva poslala, a ovo je slična. Ono, ali ovo je... A to je... E, ali ovo nije edit. A ne, bilo mi je zabavno pa sam poslala onako. Why you have to be mad? Ne, ima jedan bolji. A kad je Anja ušla, ja ugasio live i Anja ulazi ovako juče. E, ali tu je zavola kamera, tu tako. Jel se sećate juče, kako se zove, live šta je bilo, ček. Ja se ustrala od straha. Gledajte juče, o, ko je bio na live-u te, bra, sećate se. Bravo. Anja ulazi posle! Jer se okej, šta se desilo? Pomislila je da sledeći ide u nju, u njoj u glavu. I kako se zove, ali ne, kako se iskolirao sam si posle, ali brate, kako sam se iznervirao u trenutku, baš ono... Ne. A dobro sam ga skucao, da? Why you have to go there? Koji kurac. Vidi pac. Uoooo! Gaj mišić, a? Moram, reja da počete bijem pa ću imam tako biti. Ajde. E taj mi koli jer je uz pjesmu. Zove su kasne zate, da tražiš opijate. Šuljone zovi me jer nale mi se ne može. Skena ista vate, zovu me na četiri vate. Ej, treba na biti. Ako da dognem, al pale i gogi. Da, ovi komentare. Tek će da izgubi, izgubit će sve, ali vremenom. Nijedan kocka nije prošao dobro u životu, iako su dobijali velike pare. Opasan. A šta je on kriva? A ovo, brate. Klin
klinci veruju da on stvarno gubi ili dobio preko kotija. Ma jok, tero se, ovo fake, tero. Oni privatni avioni su bili green screen, sve to bilo namontirano. Su glupi, naravno. A pusti, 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 šta ćeš? Tako da, ajmo dalje. Mitroviću! A ovaj ima, malo smo znamo. Da ja budem po. Ujebote! Meni su iskakali ti fizike napucanja, ja sam to morala da malo pogledam bolje, da se prisjetim. Mnogo su dobar. A sad kad vodimo ljubav samo u mraku, ja se pitam... Sad vodim ljubav s medom. Ja se pitam zašto ono kad treba naš da pravimo bebe, ona dođe kao, ej ljubav, ja ga setla. Ja vam fazonu, jebate, pa što ovo poslije vreme traže, gasimo svetlo, ništa mi nije jasno, a sad se kapira. Kako si medo? Ne voliš da gledaš moj stomak kako se ljuljuška. Kako ti čuti? Kako to lasamo. Stomak ovako. Dobra, nažal se konta da se mi baš volimo, da nam je ono veza top top. Da su baš onako braća. Da. Znaš onako, braća, braća. Jel da? Da, normalno da smo mi braća. Pa jest. Ja sam mojim bratom burazil. Uf, kakav si. Jeste dobar sa gledaj leđa, jel? Gledaj sve, bude. Baš sam dobar, majke. Gledaj leđanca, tebe. Tu smo imali već baka presedica, 10 smo dali. Da, ozbiljan. Pa nisu... No, to je mnogo cool. Ja sam ovo lajko, a može, ovo nismo regovali na Discord. Postala baku, ne bi ni bila ovdje, tako da ću. Gledaj ti ovo, jebote, koliko je tebi javno i teško da navučeš Helenke preko dupe. I tebe niko, svi pitaju kao, ko je Anja Bla, šta ona? Niko ne pita kako je Anja Bla. Niko se ne pita koliko je Anji Bla teško da navuče Helenke preko tolikog dupe. Da svi su zvoru, ja vidi ona guzata Anja Bla. A njoj? A ja muku mučim. Njoj najteže. Njoj, ja evo svaki dan je gledam. Ono je u fazonu, gledaj koliko mi je dupe, paka, šta da radim, sad neću moći da se obučem. I onda ljudi kažu, a šta ona samo slika dupe? Treba obući dupe. Pa i vi biste slikali dupe da ne možete se obučiti. Ona devika, ne može, fizički ne može se obučiti. Ona želi, ona kaže, boki, ali boki. Ja samo želim da se slikam obučena onako fashion, ali ne mogu. Prevelika mi je guza, ne mogu da se obučem. Ne, muku muči, niko ne pita, nažal, teško tebi, brate, da mi pomogneš. Meni najteže pada da mi pomogne. Kaže, možda mi pomogneš se obučim, ja. Nije mi dobra, ljubavi, ne mogu da nas dostanem iz kreveta. Ej. Šta je ovo bilo? To je iz 2021. Šesti. Tamo u starom stanu. Šesti. Ovo nisam nija vidjela. Čoda, where are you? Čoda, where are you? Umila ga, Anja, vrat. Baka prasenic, njemu ostavimo 10. Ima najbolje. Da, baš dobi, majke. Evi, dečko nije sliko tako. Što nema dupe tako. To su zvajdita koja sam se sliko. Što nema dupe tako. Kuku mi je dobra riba, jebote, ono realno, bre. Ono naše, a? Stil od. Sada, svako ko napravi baka prase edit na TikToku, birat ćemo jednomesečno najbolji TikTok i osvojit će 1000 evra. Ovo je baš jak, brate, ovo je baš jak. 9... Smo imali nekada? Vir... 9 virtuosity, 8 od mene 10 kazao, jedit. Ovo je stvarno jak, jedit. Baš dobar. Evi, dečko nje... Što sam
ne verujem. Dobar je, dobar, ovo je dobar, ovo je dobar. Crni, Biba. Pa brate, nije kao, ne znam, ne 9-10 ovaj brate. Pa da. 9 brate, dobar je. Naš današnji gost je gospodin Bogdan Ilić, poznati kao Bakar. Tera, nema, ja sad imam, ja Tera zaista najjači gas od svih youtubera puta 200. Jer imamo ovo, nemam. Brate, stvarno teramo najjači gas, ljudi. Recite mi nekoga ko tera ovoliko ja gas kao institucija tebra. Pa niko tebra! Od ovoga... Ovo je 9 kao solena, pa čak i 10. Pa ja se kulje, imaju kadrovi... 9.5 mi je jak. Jak mi je ovaj baš, da. Baš i gas. Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know. Sad je najjače. Stilo ovaj moran! Everybody wants to know what I would do if I didn't win. I guess you'll never know. Hey! If I didn't win. Ah, oh, brat. I guess we'll never know. A ovo je net worth nije tačan. Imam... Neću ništa. Alfore. Alfore. Buraz, respekt, majke mi te, oj mi je, bum. Zato što kvalitetski nije toliko dobar, ali je priča dobra i gas je dobar. Tako da od mene, 8 bip. 8 bip. Seljačino jedno. To je kad se spustimo... Ovo je prvo slatko, a ti si drugo. Yes, samo što mene nećeš. Gdje ti neću dobiti, bre? I ovo je prvo... Still on, bro, za lovo nije edit, ovo ne možemo baš kako da je ovo. Aha, pa dobro, ja onako sam. A što najče, oni bi stvarno svi želeli da budu kao ja. Mislim, naravno, niko neće da prizna, od svih ovih youtubera, niko neće da prizna da bude kao ja, da hoće da bude kao ja. Al te bra, zašto sad svi rade kocku? Zašto? Pa zašto hoće da imaju para kao baka prase da budu kao baka prase? Ne rade oni kocku zato što vole Buraz da gledaju bonanzu kako se okreće, razumeš? Svi bi oni volili da budu malo baka prase, ali niko ne može da bude baka prase, nažalost. Ovo je dobar, da. This is Bogdan Ilić, in the world known as Bogdan Krajc. It's known to the whole Balkan that you don't want to be in a drama with him for our own good. Take Amitrovic as an example. Pa da, mala bi u Pariz malo, znaš. Jo, pa to je onaj apartman, dobro. Da, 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 hoće u Pariz da ide, beba. Pa iz Keširega. Imam... Šta? Iz Keširega. Pariz? Može, beba. Apartman. Može. Kada ćeš ideš? Idem bez veše. Ko ti plaća Amsterdam? Ja. Ko ti plaća Pariz? Pa ja, već sam platila i karte i za... Ko ti plaća Sejšera? E, Sejšera ćeš ti. Našli smo ga! Ja, Amsterdam, Pariz, ti se išale. Pa, naravno, ti ove sirotinske evropske priče, ja malo ono neka... Jeste, Amsterdam, Pariz, jefteni, malo sutra. Ajde, bre. E, a čekaj, ovdje imaju neki editi, kako se zove, dobri, koji sam ja sačuvao. Šta je ovo? What happened to you? What happened? Ali imamo Pingo IP, buraz. Ja mislim da mi to mi pozna, evo ga, Pingo IP 6, ali zašto je onda... What do you know about me? What's your presumption about me? Exactly. We're
predobar moderator i ga sjebali, kurac. On poslao neku glupost. Pingo predobar, gledaj Edit koliko je jak, kurac, znači. Kotera, najveći gaz, Pingo, gde si? Pingo, devetka, brat. Bravo, Pingo, majke. Uspih je... U autu? Ba, stres! Tiko, kje? The fuck is that guy? Who the fuck is that guy? A ovo se da ja editi, brat. Ovo osmica, lagana. Ej! Ček. I ovdje su editi, buraz. Da, gdje su i ovi editi? Šta su radili ovi, brate, moderatori, buraz? Louis Fendi Kese, samo presiže Mercedes, a nosi Istanbul majicu, odakle mu vjerojatno i taj Gucci i Louis Fendi. A, vidio je, sidio je. Užas. Louis Fendi Kese, samo presiže Mercedes, a nosi Istanbul majicu, odakle mu vjerojatno i taj Gucci i Louis Fendi. Ovaj dobar. Da. Ovo je baš dobar. I bed, ovo je, ovo je čak... Ne, L, B, E, D, Z... Ovo je devet Hristo. Jeste, dobro. Brat, ovo je baš dobro. Ajmo, daj! Ovo ima... Levo, ljuboj. Dobro, lijevo je kvačilo ovdje, znači ga... Kako si položila vožnju ako to ne znaš, molim te? Bolje da ne pričam. Položila iz prvog popušaja. Came on bla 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 bla. Mislim, ja smoraš tu nema nikakvog edita, razumeš, samo je to... Da. Tako da nećemo, nije mi ovaj dobar, ali je... Moja fora, brate, ubistvo, ono. Zaklo sam te na licu mes. Mrš kući, bebo! Da, svako ko napravi ovakav prv... Uspjeh još nisam. Okej, jep. U autu... Oj... Ba, stres! Begare. The fuck is that guy? Ovo je mi osu. To se dobri editi, jebote. Moderatori sve najgore ostavili. Ono je užas bilo što smo gledali. Kad sam snimao, jebate, klipove u Bademantilu, jebate. Gledaj kakav sam krompirao. Pojem je okej, niš spet. Pa da. Pa nije mi ovaj. Ovo smo gledali, tako? Pa nego, gde se čujete? Bako, prasi, double negos. Ja ne bih da vas potrebno... Slušaj, pošto žurimo, slušaj ti djecu. Ovo četiri minuta. Ovo ćemo pogledamo, kako se zove, ovo ću sačuvam, ček gde, ovo je Baka prase život. To ćemo pogledamo na kraju, a ovo je kraće. Tepije imamo, ja mislim. Imamo osmicu. Bravo, su gledali? Ali moram da vam pokažem auto koji meni iskreno dream. Znači, evo, iskreno, vidio sam u Budvi taj auto, znači, dreamova. Kako dobar auto, znači, u Budvi kad je prošao, ja sam se zježio, vrati, kakav zvuk ima ovaj auto. Ali, brato, ovo je prešao. Dreaming is really free, bozo. A Pingo, brate, isto jebate. Pingo upija, bure, zašto on imao šest? On je on desetko zaslužio. Pa bukao Pingo, čak desetka, brate. Pingo objasnio, brate, par stvari. Debra. Dobro, evo. Trebalo bi da je namješteno. Ne, da pominješ, molim te, hvala ti. Neću tebe, ali tvoj sestru.
Ovo je dobar isto, jel? Dola je devetka, lagana, brad. Čak 8-5. Od sada, svako ko napravi baka prase edit o TikToku, birat ćemo jednomesečno najbolji TikTok i osvojit će 1000 evra. Od... Ništa. Najbolji TikTok i osvojit će 1000 evra. Kao i svi ostali. Tokova i onda... Nam nije više zanimljivo, ali nije ništa ni bolji ni loši od svih na taj fazon. Dobro. Ne, ovo neka bude... Osam. Kad će kocka? Evo, da završimo još par edita i kreće kocka. Mi ne radimo ovdje za lajkove, mi ovdje radimo za preglede i za uvijenje publike. Što biste vi lajkovali, znači što biste svi smarali da lajkujete? Ako lajkujete ovo, to je super lepo, ali neće vam molim. Od lajkova se vozi 443, od pregleda se vozi godinito auto na ruci, brad. Ovo je dobar baš. A što je različiti, onda je, vidiš što, to je mnogo bolje kad ima neko, to je 8-5 ću stavim. Zato što ima neko dešavanje koje nije samo pa tebra, razumeš ono kačinu u glavu. Ovo da, loše sam stavio ime, brate. Pravo ste. A ne znam što neće se prekopira, Borez. A neće. TVD, to... TL. To, tačka, TL, and movies. Jebate. Znači, to mi je... I trud mi je tebro da nađeš različite kadrove da ih iskoristiš. Znači, samo staviš gas kadrove isti, identični kao svi ostali, bro. Ono što ja znam da ja na klikovima nikad nemam dislajkove i to mi je drago, razumeš, jer ja sam youtuber, a ne pevač, ali ja to uprobao sam. Ako izbacuješ lošu pesmu, ona je loša. Ako izbaciš dobru pesmu, ona je dobra. Ako si godinite izbaciš pesmu, ona je sigurno loša. Dobar, Baka Prasa King, dobar brad, isakira. Baka, ali mislim da imam Baka Prase King. Imam osmicu, realno ostajem osmicu. Čak, možda 8-5 za ovo. Bato, kako si se smirio od juče? Pa tebra, glej, ja sam juče pukao 45.000 svojih para i pukao sam 35.000, 40.000, znači njihovih para. Znači, kod ovo. Pukao sam 45.000 evra i još 80.000 i još 40.000 gdje sam potencijalno mogu da izučem još para. 45.000 evra jeste dosta para, svakome je mnogo para i meni je mnogo para, ali kad pogledajte koliko sam zaradio u posljednje vreme, koliko imam para od kocke, koliko imam para sada, koliko, kako mi ide život, mislim da 40.000 i već sam pukao 70.000 evra ono jednom ranije letos. Brate, u fazonu sam, nije to razlog da padam u depresiju i da budem u fazonu ono kao, sad ću budem depresijan. Jebi ga, brate, pukao sam pare. Znate kako kažu, 45.000 evra sam izgubio, ali napravit ćemo duplo. Je li tako? Dosta tog telefona. A ja si debil. Dobit ćeš ga kad završi. Vidi, bro, ovo za cutie pa tuti. A baš sam bio sladak, jevot. Baš sam bio sladki. I svuvala sa mnom da sam ovako. Bi, a? Možda. Ta mi je izgledao veće zato što sam mršao. Joj. Pošao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moje. Muziko se bavi kao hobby. A gledaj kako se ja dobro uklapam u GTA. Ja bukvalno živim GTA. Alo, pola repera, sam opet bolji. Imam, brate, ribu s velikim dupetom, imam lovu. Sve, brate. A? Pogled kao u New Yorku, GG.
Ovo smo gledali. Novac je počeo mene da kontroliš. Zaboravio sam ono što mi otac govorio da je... Ja ovo je dobar edit. Počeo novac mene da kontroliš. Dok me, moj drugar, kao što znate, nije pokrao. Kad mi se to desilo, ono šamar i šlatim, brate, čemu pare ako ne uživate u njima? Vidjete ovo film. Klipovi koji sam snimio sa njom, propadno jer smo raskinuli. Ovo smo gledali. Ovo je neko njemu ukrao, bre čoveče, edit, u ovom liku. Ne, Vukan, evo ga, 9. Bravo. Svaki ko napravi baka prase edit na TikToku, dobit će po 100 evra. Ovo što me je... Pa nismo jebote, viš da radimo. Pojme, okej. Okay. A ništa. Nivo, goma i lopu. To ti je tera, žendari botov sa smenom, u kraju se žeta sa kjerom. Velike ja ti prelepe žene, a sve to je opali moja familija. Evo, evi dečko nije slikao tako. Što nema dupe tako. A ovo je ovaj što ti je poslala, da. Zamisli kakve se devojke postoje danas. Užas, užas. Znači, normalno devojku jedino možete naći u biblioteci, bioskopu možda, gledat s drugaricom sam. Pa da, ovo sam sačuo zato što ono, brate, League of Legends, ništa neće čuo. To je to. To je to. To je to što se tiče edita, ja mislim. Ima i ovo. Ovo je dobro. To je Pingo, Pingo ubio te bro, majke. Pingo objasio par stvari. To je to što se tiče edita. Znači šta treba da uradimo? Jeste da uzmemo ovu listu ovdje i da vidimo 10 najboljih koji je osvojio pare. Ali to ćemo raditi sutra da što moramo na kockama, tako. Ćao ljubavi. Bila si bomba. Ajde, vozi. Volim te mnogo. Spremi mi posle sandvičiće. Kako bi te sada... Evo! Ajmo da kockamo, sutra odlučujemo ko je pobedio jer me sad mrzi. E da ostaje još jedan, vrati se ljubavi. Imamo još jedan edit. Šta je bre, dođemo. Ovo je baka prasa živa. Ja ne bi da vas podijem. Na Discordu ćete dobiti nagrade. Da, kad si med, ono što ti... Da. Ne, nisi me vidjela kad sam bio mali. Ja sam med. Vi kakve sam? Žurimo. Vidi kakve sam žadak. Da, baka prasa double vedic. Pa nemamo, čak i ovog treba da ocenimo. Bravo, pravo ste. Gle, fleksuo se i kad nisi imao pare, gle. Znači, nema, sad nema zezanje. Gle, ovo! Yes. Reci. Što je Vanimi prozivao Mariju Čerže, kad... Mire, to je čumene pisko, šuman. Petra! Ono o čemu sam teo pričao danas jeste 150k. Ne sad, ništa nisam uradio za 150k. Niti je bilo neko što... Vrati, gledaj, Dako! Ovo je stajljeno koji se tvoj ne sviđa, to kad nam ako staviš kačke, to mi je dobro priča. Gledaj, odakle sam ja došao, jema. Nije odkuda! Jel vi znate iz koje bede ja dolazim? Nikad nisam slavio rođendan. Već od 7 razine! Ono koji je YouTube, da, u najboljom domu. Ćao! Sjeri prelujko! Nažalim ova riba tražila skinem klip, ono. Mislim da smo im pričali. No, gledaj mi, pošto ja više reglam u sise. Da. I kako zove ona kao do jaja, klip do jaja, po sat vremena obriši klip kao tata mi, kao da, znaš ovo. Da, sjećam se pričao. Ono, fazom dečko te, ono. Ima. Da, ona je imala momka i došla je da snima s tobom. Da. Kraljica. Za 20 minuta. A ovo je ovdje, vidiš, ovdje. Sam kupio Nike majicu jer mi je tad Nike bio ludilo, ono kao, imao sam para za Nike majicu, to je bio flex, ozbiljan, razumeš, jer sam imao para... Sad spavaš u Balenciaga majicu.
Edit. Ovo je edit, ljudi, ovo je edit, buraz. Napravite da sutra edit, ubacit ćemo vas u takmičenje ako s ovim napravite edit. Za 20 minuta. Morao sam da je... Gle, u Turskoj, kakav je to hit bio, jebote. Bab, kako sam mu izbio loptu, a? Vi masažu, a vi kakva je ova tetka što me masira, gle. Ha, šta ti je živo? Gle me sad, jebote, prop. Šajem se, bre, ljubim, ko voli velike sise? Šta više, izbacio još dva nova burgera, debelog sedmice, njegove salate, izbacio sajt. Vidjet ćemo polako. Ali, kako se zove... Ne, ne, dobre sise, ali ko voli dobre sise, velike sise? Realno niko, brad. Tako da, ono, ovo je niš spec. Ajde, daš ko ono riba? Znate da je Anja fan njene muzike. Jao, prestane. E, Anja je fan muzike ove devojke. Šta? Svaki put mi počne pesmu i kaže, jebote, koji hit? A vidi ga brat, gledaj ko grli brata! Gledaj ko grli brata! Znaš ko je ovo? Znaš ko je ovo, a? A gledaj koga on grli? Gledaj koga on grli kao da mu rođeni brat! Gledaj ovo! Ko ima bolje dupe, Anja ili Kim Lamarin? Napišite jednom četu za Anja, dva za Kim Lamarin. Vidi, brate, ovo moj brat. Brat, brat. Ja, ona devojka pala sa konja i ostala ono... poredila vrat, ali se izlečila posle. Šta kaže čet? Kažu da i Kim Lamarin ima dobro dupe. Ja... kao poznavalac. Jel baš moramo ovakvim temama? Da. Zašto? Ovo je nešto normalno životno jebote. Dobro priče, bez mene baš boli ovo, ono da sjedim i da slušam ono, kako ti porediš ono guzice ženske. Ja ne poredim guzice ženske, ja poredim guzice i muške. Dobro, da. Mene baš boli ovo da slušam kako porediš guzice. Ljubavi, saberi se, znači tvoja guzica je vrhunska i realno kad vidim tvoju na Instagramu ja uporedim s nekom drugom i kažem koliko je Anjina bolja. Tako da, to radimo mi muškarci, to je nama zanimacija. Ja kao poznavalac i čovjek koji je izbliza video obe, ja mogu sa sigurnošću da kažem da je Anjina bolja. Koga boli ovo? Koga boli uvo, nek napiše jedan u četu. Ne, koga ne boli uvo, nek napiše jedan u četu. To ste da kažem. Ovo nije poređenje, ovo je analiza. Jel' tako? Debra, koliko ovo mi je jak klip kad sam se jako zimao za Uskrs. Vidiš, a sve interesuje, jebat. Ovo su teme životne koje interesuju svakog. Evo. Pijam činjenicu. Koliko ste mi promijenili život? Biga Rolex prvi jebote. A? Znači to je to, ljudi, Porsche, Porsche, evo ti kad si ga vozio. Ali institucija i zlatni playbottom. Pa kod tebe možda ostanem par dana. Kod nas toga lakše od Makan? Šmeker, gledaj šmeker. Gledaj šmeker. Kod tebe možda ostanem par dana. Kaka šmeker? A na tu priču sam tebe smuvao. I s ovom frizurom sam tebe smuvao, po tom periodu sam tebe smuvao. S ovom frizurom i sa ovom žvakom. Zbog tebe bi ostao par dana. I Anja kao, jo ba, koliko si sladak. Bilo je tako, priznaj. Dosta nam par dana. Koje nam to ne lakše od Makana? Znači, vama nije jasno koliko ovaj auto leti. Oooo, blamaž! Bitva, postoji velika šansa da će... Ali ovaj gas, kad sam billboarde izbacio, kakav gas? Kakav gas, tebra, to je bio najveći gas ikada. Ovo je bio najveći gas na Balkanu ikada, buraz. Bitva, postoji velika šansa da će mi ugasiti kanali. Da, dobio sam taj strajk. Da. Jao, bre! Moram napojim telefone.
Stigao sam, ljubavi! Trčiš kao patak. Jesi zagledala malo publiku dok nisam bio tu? Da, skinula sam manicu. Ovako sam došla. Na sekvencama. I niko ništa nije video. Jer su male si, jer ih nema! Da, skara! Šta? Isto tako i ti možeš svaki dan da snimaš gaće. Ne na sekund, nego na 5 minuta ako možeš da skineš gaće. Neće moći ništa da nađu. Aj bre, na laži bre, pa vidi se kroz gaće bre. Možda, no. Nam ti izdaju za krađu. Da. Obrisali su Instagram. Cara i ovo. Znači opet sam pokraden. Nektar mi je otkazao saradnju, Honor neće produžavati trenutnu saradnju, Asus mi je također otkazao saradnju i svi su mi otkazali saradnju, ostali sponsor. I meni pišu ljudi jer sam srećan, kao jer sam srećan što sam ovo postigao. Obimo taj video da bude super zdrava priča, da se zajebavamo, ona je meni rekla, ja sam njoj rekao, napravimo foru dete i donesem kao poklon Periku, a ona kaže, da jaja, a ja ću tebi donesem kao poklon maloletnicu. Sve što kažem ima da se ostvari, sve što zamislim da se ostvari, da što ima da radi, da to ostvari. Ferrari, poklon silu! Daj se voj! Ovi, idemo nova kola. Gdje si to parkirao sa G-klasom? Gdje G-klasa? Gdje si to parkirao? U Pioniru. Pionir. Ovi, idemo nova kola. Kompetentno kapio, ajcem! Ali kolika mi je ručer da je ovdje? Kapio, ajcem! Je realno ovo, brad. Voliš ti? Realno. Javi! Kako tu kažeš da je? Još što mi je bilo! Pa, najveći sam bak se za svijetu. Samo intelektualci, privrednici i kako se zove... I profesori i nastavnici. Jelite, koji respekt, ono, koliko nestvarno. Desetka. Pova, jebate. Deset. Bravo, respekt, majke mi, vrati. Ali, to je to. Ljubavi, hvala ti što si bila gost. Vidim da si oduševljena što si bila gost.